Svi koji su nekada osetili bol znaju da je bol u ramenu jedan od najtežih, najproblematičnijih bolova. Nekoliko dana sam osjećala neprijatnost u ramenu koja se širila sve do šake i imala sam napetost u lopatici. Mislila sam da će proći uz analgetike, ali naravno podmuklo, kako to zna bol u ramenu da uredi. Nekako tokom večeri je intenzivno počelo da me boli. Pokušala sam da otkucam na kompjuteru košuljicu za emisiju i samo me oblio hladan znoj. Od tog trenutka nije bilo spavanja, analgetici nisu pomagali, a jedini položaj ruke koji sam u tom trenutku imala da malo istrpim bolove bio je otprilike ovaj položaj. Nije moglo ni gore, ni dole, ruka je bila potpuno nefunkcionalna. U tom trenutku sam samo razmišljala kada će da svane i da pozovem Nenada Nešića i Fizionovu, i tako je bilo ujutru. Pozvala sam i koliko god pacijenata imali, kakva god gužva bila, moje iskustvo višegodišnje sa Fizionovom jeste da me Nenad pozove, precizno pita gde me boli, šta me boli, od kada me boli i kaže spakuj se i dolazi u Fizionovu. Kada stignem u Fizionovu, već Nenad i profesionalci imaju protokol za moje lečenje i kreće ta prva terapija. Posle prve terapije mogla sam da odem kući, da se naspavam. Posle druge terapije sve već bilo lakše. Posle treće sam mogla da vežem kosu i mogla sam sama da pomerim ruku iza svojih leđa. I ovo napominjem zato što svi oni koji znaju šta znači bol u ramenu dobro me shvataju i razumeju zapravo koliki je to uspeh bio. Dijagnoza je bila upala tetiva, rame mi je bilo otečeno i krenuli smo sa terapijama. Mogu da kažem da retko srećem profesionalce kakvi su ovde u Fizionovi. I to ne samo što su stručnjaci, nego oni vrlo dobro i strastveno obavljaju svoj posao. Sve najnovije tehnike lečenja, ono što su trendovi lečenja u svetu, to ima i Fizionova. I ono što me najviše ohrabruje jeste da među ovim mladim ljudima ovde koji rade u Fizionovi zapravo prepoznajem Nenada Nešića i to je zapravo za sve njegove pacijente dobar znak.